Popović. Ovi moji švicarci radnje, svi tržnice, imaju auto. I to sve. Svi voze tamo F10, Fiat, neki novi. M8, da. Compition, 3, R7, sve tamo u Švicarskoj. A ovdje u Bosni sve pokupovali auto, sve Mercedese, Golfove, pizde, materne. I stojim tu u garaži po cijelu sezonu, brate. Stoje i on dođu s avionom i samo neko od familije dođe autom po njih i imaju svi auto. Kad imaš pare, brate, možeš šta hoćeš. No, ne upali po cijelu godinu ako ne dođu, ne upali auto. Da. Majke. Neće mu ništa biti. Ma znam da neće, ali eto. U garažu ništa moće biti. Moj Golf je sad isto u garaži. Koji Golf voziš? Šesticu. Čovom. A? Šesticu Airline. Krletu. A mi? Martinina, da. Šesticu Airline 2010. Top je to auto. Dobar je. Moj prvi auto. Znaš kako dobro izgleda? Bio. Vidjet ćeš. Kupio mi ja Renault Clio. S 18 godina. Samo pola godine bio i otišao u pučku materin. Mislim, otišao, nino se ga proda. Par puta mi zapalilo je pakne, gorelo i gasio se. Ne trka se, išao sa njim. Na glavu zeti. To ovako, sve ovako, lakto. Sve ide ovako, pa opet ovako i sve tako, znaš? A dolje provali ja iša trke, katastrofa, dobro nisam poginuo. Još tamo u Zetu, na onu ravnicu, mogu zamisliti. Da, dobro, tamo ja na glavu Zete, pod Ostroga, pa onamo na one stijeni. Znam, za te trke čula sam, svaki put se najviše ja pomislim na to. Dolje i zapali mi se gume, gore vatra. Prodadnem Clio, kupim Mercedes, E-klasu. Znaš što napravimo od Mercedes? Ja ne mogu vjerovat, evo, slušaj, sad razmišljam, ne mogu vjerovat, kad izađem sad napolje iz zadruge i kad krenem dole u Crnu Goru, imam Anđel, imam njega, imam Mensura, imam ovoć, ja ne mogu vjerovat, brate, tu. A, da. Razumiješ? Jeste, ne mogu vjerovat da imam sad u svakoj državi, mislim, svakako imam, ali ovako da sam s nekim, razumiješ? Da, da si živio s nekim. Da. Te dobro u zadrugu, poznaš to. Razumiješ? Da, istina, isto kad bi vidio, recimo, i kad vi budete dolazili u Bosnu. Da. Meni je nezamislivo, razumiješ to, sad da vi dođete meni kod mene. Da, i iskreno da, poslije i meni je čudno. Mislim, da imaš ljude sad... Ne mogu, evo sad pričamo sad. Ja znam kad ja odjem u Crnu Goru da će biti i s njim i s njom. Da, da. Razumiješ? Pa, kontaš, isto što kad vi dođete u Bosnu, bilo gdje da ćete se vidjeti sa mnom. Jeste, da ćemo se organizovati, da ćemo se družiti. Ma ne moram, da ti tek ne pričam. Ne moramo se ni organizovati, već sam pošalješ poruku, je ome, brate, u Bosni i to je to. Istina, i meni jeste malo to neobično. Meni se dešavalo taj pavun. On se mojom i ovom, i mene utrolo se, ja sad ja sam utro da se sati. Jeba ću ti majko drugama se na čas. Skopit ćemo se upoznat u narednom filmu, slučit ćemo se svi. Stižem ja, ona razplav, pička ti mater, gdje se ne ono razplav. Ma jeba ću ti majko zazira koja je ovom. Uji si taj, ja to me ispred dolazim odmah. Ja tamo on izlazi, ja uvijek dođe do nekog različitog razmišljanja, mišljenja, konflikta, to je sve normalno. Da, je lukusa za nešto. Jeste. Pa koji pomoj jeba ću majka? Jeste, ja to uopšte ne pripisujem. Nekom se nešto sviđa, nekom ne, i onda eto ti raspravi. Tako je. I ja to uopšte ne pripisujem nekim zlim namjerama, nego prosto imam različito razmišljanje i to je normalno. Ma ne, ja tu... Nema tu niko lošu namjeru, samo prosto... Ma nema tu zle namjere, to se osjeti kada je neko zloban, kad ti neko baš želi zlo. Da, da. Zato ne moš... Zato... Ali bit će mi ekstra, nisam bio 6 godina, brate, dole. De? U Crnoj Gori. Jao, ali ja jedno ti čekam, bio kada Sparta znači radim. Ja, i to tipa avgust mjesec, kada je Sparta, znači kada je Stefan mjesec, Braun. Znači Stefan Braun mi drug drži tamo, u našetalištu. U Budvu. Držao mi je. Više zatvoren je Stefan Braun tamo. E, kako izgleda sa šetalištu Budvu? Sad sve promijenili, oni da. Klubovi, ono sve. Nema klubova, ni jedan. Nema ni jedan klub. Ranž. Pa park je tu. Molim. Da, park. Ja, nije to tamo više, a? Trap. Ima vamo par otvorenih ambijent tamo. Šta će bude tu? To ste kao oni plažni barovi, pa za ono muzika. Jedan tu, gospodin hotel. Bo, smetali smo diskoteke jer otvorio hotel u vamo stranu, idemo, a preko bude se bude diskoteka, pa da mu ne smetaju za stanara. Preka, nećeš neko tu. I više nije to to, a? Da se ode tamo, da se luduje. Mislim, i u Sotomoru su makli. Izbio kao u Sotomoru? Jesu. Ovo šetalište. A? Pre 100 godina sam. Ali u Sotomoru je bilo bomba, vas. Za provod u Sotomoru uveče. A gdje je sad najbolje za provod? A? Pa gdje je sad najbolje za provod?
U Budvi i dalje imaš ti par diskoteka. U Budvi će zauvijek biti najbolji produkt što toga tiče. Diskoteka i dalje dobro ih rade i to. Trokadera ne radi. Nema ni jedan, ni zatvoren, ni otvoren. Pričeš mi jedan video na Instagramu iz Trokadera. Zatvoren Trokadera. Da viš, jesi bio ikon? Brate, kakav video imam tamo. Bila Seka Aleksić, pjevala. I ja, mi smo cugali, ja i ovaj jedan Leo prijatelj iz Švicarske. I bila ono pauza, DJ bio. Ja, brad, znaš mene, ja na sredini ovako u Trokadera. I oni reflektori neki. Ja, brad. Mogu mi se. Na leto malo do Trekane. Trekane ti je... Da, živo te... Če je to? Sve su... Oli glupo, sve ovako. Da. Oh. Ja idem svaki kad me se porozim. Če je to? Par dana. Gdje je to, brate? O, ideš koliko hoćeš, radim na trenu. Gdje je to? Budu jebati, hotel mi. Što imaš na vrhovnoj bazinu. Da. A, bilo su ovi moji. Znam. A inače nije ni skupo, 15 eura, pa znači cijel dan. Da. Da. Ovi uzeli, znaš šta su uzeli ovi moji, imaju onaj džakuzi, jel da? Uzeli, brate, ponijeli sebi tri šiše gore, pitali ovi, da li možemo ponijeti šiše, i ovako tri šiše stavili i ovako puše. Ma daj, oni su, znaš koliko njih boli bre. A vala, 15 eura cijel dan stvarno nije skupo, da, daj. Ma da. Znaš ono što je bilo, banana, ono što je bilo tu gore. Ne utrić. Šta što je? Ono tvoje miljeno ovoć. A? Tvoje miljeno ovoć. Aha. Znaš što je bilo u vezi toga u Crnom Goru? Što? Mogu ti sad objasniti. Znam se što se stiže u Crnom Goru. Zame nije jasno. Kako se zove sad onaj poznati klub u Budvi? Svi idu u njega. Ima, Omnija. Kako? Omnija. Da. To ti je umjesto... Trokadera. Gdje dođe sad? A da, Trokadera će se opet otvoriti. Pa dobro, da. Pa imaš u Perlu diskoteku ispod. Da. To ti je hotel Perlu u Budvi, to ti isti vlasnik koji držao Trokaderu. Sad je da, dođe. Da, znači, da. On ima apartman gore u hotel. Hotel mu na plažu. Ima gore na hotel plažu. Ogromni. Ima iz apartmana svoga, svoj lični lift direkt u diskoteku kod njega. Direkt. Da. Šta će? Sam misli kako će Budve tek za par godina da izgleda. Ja volim Crnogorskog primorja, brate, ima mi neki žvaj, brate, poseban. Nije to kad odeš negde drugde, nema taj osjećaj. Ali ne, ljudi, generalno, iskreno, ljudi... Znači, je dobro sad gdje idu na Nikibić, ali i Kolju tamo si nam. To ti sam... Ozbiljno Kolju. Kad smo Karić i ja pričali, nikad neće zaboraviti, to nam je ovom pričao meni Krlet. 70 eura kad smo tražili. Kad je rekao, kaže, ima mjesto, 70 eura, kaže, Stefan, dobro, ovo, samo možda kažete gdje se nalazi. Naravno. Kaže, za šank jedna stolica. Kaže, ovaj, molim. A zamisli, ovi moji pričao sam njom. Ovi moji što su zakupili cijeli sprat hotela, brate. Ovi iz Bosne. A 900 eura noć jedan apartman. A oni cijeli sprat znajmuju. Cijeli sprat znajmuju. Najeftini apartman. Znam se. Znaš koji imaju benzinske pumpe iz Bosne. Napravi ruze jedan dan. A dobro, otac mu najbogatiji čovjek. Da, da. Imaš internet, računa se kavali ovi konobari. Bacali na stranici. Ovo je što je bio meni sponsor i meni bio predsjednik kluba dole u Tošku Tešnju. Otac mu najbogatiji čovjek u Bosni i Hercegovini. Najbogatiji prošle godine. Prošle godine je 640 miliona maraka zaradio. Što ono po dobitu. 640. Koliko to u euro? Ja to to ti je marke mi za 320 miliona, pardon. 320 miliona eura. Da. Ma čovjek 320 miliona, šta je to? On izašao iz miliona, nema miliona, ima one milijarde sad. 180 benzinski ima svoj. A to je ovaj... znam sve ja, malo bolje nego ti. Neke stvari. Ima u Podgorici imati sad. Znam ja, pa stigli su njegova kola kod nas. M8. Lambo. Eto, za ovoga pričam da drži benzinske pumpe. Nije to ovaj drugi, ja pričam za HIF-u. Nije za ovko je drugi, ovo je HIFA. Znam za HIF-u, ima i kod nas. Ima u Podgorici, sad po Crnoj Gori. Ma HIF-u otvorio sad u Zetu. Da, sad onaj... I to najjača pumpa, ja tamo sipam gore. Pa on mi predsjednik bio kluba. Ja tamo sipam gore, u HIF-u imaju dobro gorivo. Ne znam koje godište, M8 Compition onaj vodi. Imaju dobro gorivo. I kad sipaš preko 30 eura, vada dobijem žeton za pranje auta. Da, bravo. I u nas 50 maraka, to je 25 eura. Ima žeton za pranje auta, besplatno.
Da viš, svake godine je napravio nagradnu igru. Napravio jedini tu za kamionu, ja u Podgoricu to da mogu napopu. Daj, Đole, prestani. Đole, napravio nagradnu igru, svake godine je nagradna igra. Tri auta, jedan Porsche bude u ta tri auta. Bude Fićo, bude još neki Jeep i Porsche je glavna nagrada. Svake godine Porsche 911 poklon. Da, da, realno. Da, Znam, ima i kod nas. Znaš koliko ima napravio sad da, ali, brate, terminal. Je kamera, terminal napravio 10 miliona maraka terminal. Vidiš da je kofi. 5 miliona eura. 5 miliona eura terminal za gorivo. Za skladište i gorivo. Da. Sam da može gorivo ostati. Nije jasno da nisu uzeli kofi riski. Da ne mora ići dole na grancu u brod uzmat. Jo, baš me nervira sam. Da, već zamoliš ga i... Ne, nego mislim, dovoljno... Ako mu rečeš jedno, on će prekinuti. Ođe, ti se moraš kontra da bi da posluša. Da. I je tako, Đole, jačemo, dajte. A znam, nego, brate, tu ova preživljava stresa, treba da ga čusti, pa da se opet povrati. Ja neću da se raspravim. Naš je dobro sad u ulicim preko dana. Uveče budva, ulicim preko dana. A gde mi objasni, yes! Gledao sam. Ulicim yes! Preko dana je ludilo. Na plaže, žurke. Znači na plaže tipa kreneti u 12, muzika uživo. Uf, dovedu. Na nudističku, bomba. To bude, dobro sad ne na nudističku. Na što je na nudističku? Na veliku plažu. Gdje ste muzike uživo? Pa na veliku plažu imaš tu, koliko god doćeš. Ali ja idem u ulici. Tamo da mu ja skupam. I budu ti, na Barboku budu najviše muzike. A koliko ulicim budva? Ulicim budva, pa sat vremena, možda 45 minuta. Koji 45 minuta? Ti normalno. Ulice ljeti. Dobro, a ljeti, u sezoni. U sezoni. Sat i po ti treba od velike plaže do ulice. Istina, a to je u sezoni. A zimi ti treba 10 minuta. Da, da. Ali ja a ljeti ti treba sat i po. Nešto između stavila, viš? Kad ne, ne, ne. U sezoni, da. Ali ovako inače. Sat 3 sata do budve u sezoni. U sezoni, da. U koloni. To samo stojiš u koloni, nema. Ideš u metar pa sta. Mene kolone nerviraju. Onda ne možeš preko dana biti u ulicu. A može, ja idem, znaš kude ja? Možeš ako kreneš, tipa ja sam u 6 ja znam da krenem, da dođem i da budem tamo u 9. I onda uveče idem onako, tipa prije svih. Znaš, ne kreneš u 8 s plaže kad svi idu u 7, tad dok svi idu u 8. Ma kad god kreneš ove godine, ulici nikad puno nije bilo. Evo ja sam bila, to je 3 dana pred ulazak. Ja sam bila u... 3 dana pred ulazak, a ja bio tamo mjeseci po, ulici, samo ulici mjeseci po sam bilo. Dobro, stani, bila sam, kaže ti, u odnosu na ulazak u zadrugu, bila sam u ponedeljak, lažem. Ponedeljak i utorak sam bila u ulici i koji je to septembar bio, početak septembra je to bilo. I mi smo krenuli u 6 ujutru, došla sam tamo u 9, dobro, ja sam iz Hercega Novog opet dolazila i vratili smo se, vidjeli smo da je kurirana. Da, Hercega Novi je na kraj grad. Na kraj sam je gledao. Da, da. Skoro Dubrovnik. I vraćala sam se, odlučili smo da se vratimo sutradan u 5, jer je katastrofalna gužba na plaži bila. Ne da nismo upali u gužu, nego smo lagano, fino prolazili. Znaš koliko bude ulici na plaži? 300.000 ljudi, od 250 do 300.000. Ali je duga 15 km plaži. I onda ne može to toliko da se probavi. One tuče što budu, gdje budu? Pa to ti je nadal. Bude na TikToku, ba ima neki kafić, ovako neki potporni zid. A to ti je u ulici bilo? Da. U ulici neki je ovako on diga pa dobio batin. Znaš kolika je tuča bila? Znaš kakva kola vidiš? 40 ljudi su udarali. Vidiš ti u Monte Carlo kakva kola vidiš. 40 ljudi su udarali. Ni u Monte Carlo ne možeš vidiš takva kola. Od Lamba Zlatnoga do šta hoćeš. A ako ćemo iskreno, ne samo u ulici, nego generalno u Crnoj Gori. Da, ali u ulici posebno ljeti samo jer dolaze kusovari. Mene su zvali. Neki hotel iz Ulcinja. Riva. Ne. Azul, tako nešto. Ima Azul, bio sam ja tako. Zvali su me letos da dođem za dž, da promovišem ovo ono. I nisam stigao, brate, bio sam u muži. Ali ono, sve mi ponudili. I mnogo je lijep taj hotel. Uđi ove godine film, dobro, da kako. Mnogo je lijepo, da. Pa ništa, otvarit ćemo saradnju. Pa ništa, ove godine će zvat meni Krle, da. Ove godine ja i ti idem. Da. Ne, mnogo lijep taj hotel, da. Baš hotela, ima tamo mnogo lijepih hotela. Bio je Muđa u taj hotel. Muđa. Ima je all inclusive. Jao, Muđa. Pa ništa, ove godine imam baš dobri destinacije. Ove godine u Porto Novi. Meni je nama je krla dovoljno kući da pođemo. Da. Mi smo na more. Mene mora 40 minuta od kuće. A meni je 200 metara. A jezero 3 minuta.
a Podgorica 10 minuta, znači najljepše mjesto. A kako vi iz Beograda idete za Crnu Goru? Kolim. Dobro je. Ona kao voza. A preko Zlatibora? Da, ali idete li izlazite na Pljevlje ili na Bijelo polje? Pa na Bijelo polje. Da, Bijelo polje. Pljevlje... Najbliže ime na Pljevlje. I koliko vam treba? Nije, Pljevlje, tebi je najbliže jer ti ideš... Da bi ja ide za Herceg Novi, onako pa ide preko za Budu, Nikšića, njemu je... Pa je. Jest, onako ide za Budu, njemu je tamo najbliže. Ne može, tebi je blizu preko Pljevalja, a njemu nije. Da. Njima 12 nije sati treba do vas, ja. Koje je 27 nije. Sati? U kakvi 27 sati stigneš? Dok mu treba 27 sati? Dobro, ja uvijek odmorim neti. Sad cijelim, brate. Zato treba 12 sati. Ja niđe ne odmaram, samo na svaki zori. I ja isto, da, na Zlatibor kad sam bila, znala sam da ostanem po 3-4 sata. Isto, isto. Onda mi treba 12-30 sati. Ja 10 minuta svratim, uđem u Zlatibor. Samo dojč. Opičku materinu teško mi, ako stanem rako za spaću ođe. Samo svratim na brzu hranu, jedem, palim auto i gas. Ja volim da uđem. I ne stajem nić. Na Zlatibor, brate, volim Irish, Adagio, vamo tamo odim do jezera. Volim ja isto, da prošem. E, ideš na Zlatibor čest? Božam Zlatibor. Idem ja čest, imam drugova tamo, drža po Zlatibor. Mene bi čudilo, ti nemaš neke drugove, neđe? Da. Zlatibor, ovi iz Užica što drže klubov, skale i to. Počet ćemo u taj klub skale, da viš kakav je klub to. Hoćem. Uf, kako, brate, ovo leto će da bude. Kako mene oni tamo dočekaju. Ti ne možeš da vjeruješ životom. Mi je bilo sa mnom i drugarica mi je... Ja se bojim, brate, klub zatvore. Svi pošli iz kluba, ja kasnije do dva radi klub, ja došao u 2:20, 2:30. Svi ispred kluba. Ja ulazim u klub, mene čeka, mojete. Viski, ovo, ono, ja reku, šta će ovo prazan kluba? Ne, veli za brate. Nemoj da otvoraš, ne mogu da popijem, ću da idem za broj vrat. Ne, veli, pijemo na čas. I otvori se. Ja reku, si ti normalno, on se. I tako svaki put za brate. Šta radi, jel? A neće emisija biti. Ma kakva emisija, sad će ovaj video. Radi je ću 4, 15 do 4. 15 do 4? Znači, nema klipova, a? A vrijeme je da odmarim još. I bio sam ja u radio kada ja vino razlazio. Opet? Na razlaz sam čuo radio. Će biti veća vrijeme. A? Klipova. Ti bi pre? Ja ne vjerujem da će radio pre klipova. Ja sam bio u radio. U radio će biti frka. I onaj na razlaz. Govori, Janjuša, si tu, jesam. Radio 15 do 4, nema potrebe da stojiš tu. Ja ga čuo. Eto, onda će biti... U top jebot. Zato što je ođe 2,5 sata, ekstra, ja neću da vraćam. Odlično, šta će zvi. Da pričam, da slušam. Previše na 5. I Ivana je pošla na odmor. Jeste, istina. Ne da je napeto, nego s obzirom da je 7 dana pred Novu godinu, ovo je katastrofa. Sandi, za malo opet ostanem bez para, nula si budžet. Meni treba 6 sati do vas. 6 sati, jo? Pa nije mnogo. Dino, moram te pitati da li ti je sad još gore, što kad pomisliš da ima još radio, još 2,5 sati, da ti dalje nisi trenirao. Katastrofa. Užas, neću prežaviti. Ja tako pođem u teretanu, treniram 3 dana, 4. dan, mršu pučku materiju. Ja ne mogu zamisliti da ne treniram. Pogotovo sad, brate, evo, par mjeseci.